I stavio sam jedan katanac, mada ni on ne može nešto da pomogne ako neko ne umio to da obije, ali za svaki slučaj tu je jedan katanac. Dakle, idemo iz početka. Već dugi niz godina pokušavam da nađem dobro i ukusne kobasice i dobro i povoljno suvo meso pripremljeno dimljenjem u pušnici. Nisam uspeo da nađem, posle toliko pokušaja da li to bila velika prodavnica ili manje proizvođači, jer u tim kobasicama bio i bilo nekih žilica ili nije bilo po mom ukusu dan dimljeno ili slano, kao i meso. Da li je ono sušeno putem dima, putem neke hemije, ne znam, ali nijedan ukus mi nije bio koji je meni odgovarao. I zbog toga sam se odlučio da napravim svoju pušnicu. Pušnicu sam napravio na taj način što sam radio emisiju koja se bavi poljoprivredom i putovao sam po celoj Srbiji. Da god sam išao u domaćinstva koja su imala pušnicu, ja sam zavirio u svaku da vidim na koji način je ona konstruisana i kako prolazi taj dim, kako to ide, gde se loži, gde odlazi dim, koliko, i raspitivao sam se koliko dugo ovaj stoji meso, kako se to pravi, tako dalje. Neko je hteo da mi priča, neko ne, i to je jedan veliki problem što ljudi uglavnom neće da odaju recepti i načine na koji oni prave svoje suvo meso, odnosno kobasice su ili kule, najveći problem, to niko neće da vam otkrije tu tajnu tog recepta, jel? Ja sam kobasice napravio tako što sam na internetu izvukao 10-15 recepata, našao neku srednju vrednost i na taj način sam napravio neku svoju recepturu za kobasice. Ispostavilo se da je bila skroz korektna. Ne mogu da grešim dušu, pomogao mi je dosta gospodin Miodrag Logožan iz Udruženja Vršačka šunka iz Vršca, koji me je uputio kako se salamori meso, na koji način se to radi. Nisam ga pitao do duše za recept za kobasice, nisam teo da budem nekulturan, ali mi je on dosta pomogao što tiče samog salamurenja, jer je on izuzetno bitno, možda i najvažnije u celom ovom procesu. Ako se dobro ne osalamuri, ako dobro ne odstoji, meso može da propadne vrlo lako. Ova pušnica se sastoji iz nekoliko delova. Deo koji je spoljni, to je kube i ceva koja dovodi dim do same pušnice. Isključivo koristim bukovo drvo, to moram da naglasim. I u kube pripremim i sitno drvo za potpalu, pripremim cepanice odmah i odmah stavim i piljevinu. Založim jedanput, zatvorim kube i dok sve ne zgori, ne diram. Ne ložim dodatno i to je taj jedan dim za jedan dan. Meso mora da ima taj jedan dim, pa dan dva odmora, pa drugi dim. Sad ko koliko voli nadimljeno, može da bude i 3, 4, 5 dima, ali možda 3 do 4 dima su dovoljna. Ono što je karakteristično za ovu pušnicu je da dim koji dolazi, dolazi u ovu prvu komoru, donju koja je 60 cm visoka, tu se nalazi krupno kamenje iz reke i tu dim kada uđe u pušnicu prvo se filtrira. Potom na ovoj gornjoj platformi se nalazi rešetka gde je sitno kamenje, isto iz reke moram da naglasim, koje dodatno filtrira taj dim da čađa ne bi odlazila na meso. I tu se dim dodatno raskladi i ulazi hladan na samo meso. Ljudi sa kojima sam razgovarao, uglavnom su mi rekli da hladan dim mora više puta da ide na meso, da bi meso bilo dovoljno nadimljeno. U samu pušnicu sam ugradio jednu silicu da bi noću vidio šta radim i dodatni ventilator, jer sam napravio sam odžak malo uži, tako da tim ventilatorom izbacujem višak dima i u toplim danima, ako ih bude, da mogu da ga uključim i da malo raskladi samu pušnicu.